Najkraće ovako, kada je Poljska Ražana u pitanju, pre nekoliko godina smo uradili kanalizaciju, prošle jeseni uradili nekde oko zamenu vodovodne mreže oko 1000 metara, a sada nastavljamo ovu deonicu ili ovaj krak prema autoputu. Ukupna dužina glavne mreže je nekde oko 570 metara, preko 400 metara su sokaci koje ćemo uraditi, jer smo tu imali česte kvarove, i oko 400 metara je priključnih vodova. Ukupno oko 1400 metara je dužina svih vodova koje ćemo samo na ovom kraku da uradimo. Vrednost posla je negde oko 6 miliona dinara. Kada se ovo završi, nastavit ćemo da radimo prema Trnjani, znači tu imamo negde oko 800 metara vodovodne mreže koju ćemo raditi, će vrednost 5 miliona. Kao što vidite, i finansijski i tehnički poprilično je ovaj posao zahtevan, ali rešili smo da ovo selo infrastrukturno uredimo, tako da evo, to se uklapa u neke naše planove godišnje koje imamo. U ovom trenutku ovde je jedna ekipa, druga ekipa je u naselju Rogoz gde radimo sokake zamenu vodovodne mreže i sledeće nedelje ćemo imati treću ekipu koja će krenuti da radi kanalizaciju u selu Izvor. Kao što vidite, to je maksimum koji u ovom trenutku možemo da izvučemo, na kraju krajeva uvek moramo da imamo jednu ili dve ekipe koje će sanirati kvarove. Shodno ljudskim resursima, tehničkim to se uvek da prevazići, ali shodno ljudskim resursima, kažem, to je u ovom trenutku maksimum, ali ćemo nastojati do kraja godine da, kažem, svaki dan, svaki trenutak iskoristimo, jer naši planovi su poprilično ambiciozni. Znači, odmah posle završetka radova u naselju Rogoz krenut ćemo da radimo Jastrebačku ulicu u gradu. Kažete nam, ovi poslovi ovde u Poljskoj Ražani, kada treba da budu završeni? Govorit ću samo o orijentacijnim rokovima, negde oko mesec i po dana bi bilo potrebno najmanje da se ovo sve završi. Ukoliko, naravno, vremenske prilike dozvole da radimo.